Jovica Putnjiković, bivši reality učesnik zadruge i bivši verenik Maje Marković, je pre nekoliko nedelja imao jezivu saobraćajnu nesreću kada je motorom udario u kombi, te je zadobio višestruke prelome zbog čega je smešten i u indukovanu komu, ali i operisan više puta. Mi smo stupili u kontakt sa Jovicom, a evo šta nam je on tom prilikom rekao. Ona me otkrio i da je izašao iz urgentnog centra, kao i da je sada na privatnom lečenju. Tačnije oporavku. Boli me sve, manje više sam u istom stanju, samo sam sada na privatnom lečenju. Čeka me dug period oporavka, svesna sam toga, rekao nam je Putnjiković i dodao. Što se tiče Maje i zadruge, ja sam rekao da sam završio svaku priču sa njom. Niti gledam reality, niti slušam šta mi govore, odlučio sam da se posvetim sebi i svom oporavku, a sve vezano za nju ja sam već rekao. To je završena priča, zaključio je Jovica.